nedjelja, ručak, juha s nokicama, beški šnicer, pompri salata. Ajde, Dragane, brže, malo tegri se komedije. Pa Oliver, to nije bilo tako, Dragan, recimo. Pa govorim, u slajku, ne sluša me. Čim dođemo u kazalište, odmah svi znamo da to nije istina, ali tako? Sram mi se, Oliver. Sram mi se, to si izmislio. Šta sam? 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 Šta sam